Thank you.
Thank you.
Isto bogi. Niko nije bi mi smo bili prvi. Kako nije? Mora da neko da osteči. Bogice nema. I mi smo vas dočekali. Nešto je vršlo ispitivanje neka svojim specijalcima i dokazali su kako se polo prikravali. Pokutio. A ja nek brže odigravaju sa kripama, vodom nego da se mokam za odkrote. Ej, komandant za 5 minuta, nemam ga. Brže, brže. Alo, Sandra. Pošalj jednu po njegu. Koga mi treba? Možem štani gledati. Dođi na 5 metara. Evo, tamo da se okupi treba. Bilo bi interesantno da se svi se kupimo pa idemo po.
dobro, daj mi tu tvoju gajsiju, koliko puta nudi gajsiju. Thank you.
Samo idi, možda će i leđa da nam spuni. A što je tom kamer? Zato sam pobjegao do tih dužnosti. Ja, muka je to teško. Ma neću da hoće da proživim ovo života.